I know. I hate the name. A prska! Ne. Ne ispada onako još oko mljacko. I uopšte nije jedan jedini mljacko. Laš. A prvo si ga presekao na dva dijela? Da. Čekaj, ko tako radi? Ne znam. On je ženi. Na istoku u Afrike možda je. Ovo je boli. I bio ja. Mamu! Šta radi tata? Laki, šta radiš? Čekaj, za to koristimo reč. Radi tata! I tako sve ih istaraš. Ej, šta?